drugari, da li ste spremni? 3, 2, 1, priče za decu, OX Kids! Jednom davno u dalekoj zemlji živeo je veseli dinosaurus po imenu Dino. Dino je bio poseban jer je voleo sve slatkiše na svetu. Svojim velikim i snažnim vilicama jeo je bombone, čokolade i kolače svakoga dana. Ali, kao što to obično biva, previše slatkiša nije bilo dobro za njegove zube. Jednog sunčanog dana Dino je odlučio da uživa u svojoj omiljenoj hrskavoj bombonici. Zgrabio je jednu veliku i počeo je da žvaće sa svim svojim žarom. Ali u trenutku čuo je čudan krckav zvuk i osjetio nešto tvrdo u ustima. To je bio njegov dragoceni zub. Dino je bio tužan i zabrinut jer nikada ranije nije imao problema sa zubima. Kad je ugledao svoj zub u ruci, Dino je odlučio da potraži pomoć od mudrog starog triceratopsa, Doce, koji je bio poznat po svom razumevanju svih problema dinosaurusa. Dragi Doca, Zaplakao je Dino. izgubio sam zub, šta da radim? Starac je pažljivo pogledao Dinov zub i rekao: Vidiš, Dino, previše slatkiša nije dobro za tvoje zube, ali ne brini, imam rešenje za tebe. Doca je izvadio iz svoje vrećice čarobni prašak. Ovo je čarobni prašak za zube. Rekao je: Napravljen je od posebnih biljaka koje će ti pomoći da izraste jači i zdraviji zub. Samo ga stavi na svoj desni zub pre spavanja i čarolija će se desiti. Dino je bio skeptičan, ali je odlučio da proba. Stavio je malo praška na svoj desni zub i legao da spava. Sledećeg jutra je osetio nešto neverovatno. Nov zub je počeo da raste na mestu gde je prethodno bio izgubljeni zub. Bio je to čarobni zub koji mu je Doca spomenuo. Dino je bio presrećan i zahvalan. Odlučio je da više neće jesti toliko slatkiša, već će se više brinuti o svojim zubima i celokupnom zdravlju. Postao je svestraniji i počeo da uživa u hrskavom povrću i sočnim voćkama. Vremenom Dino je postao najzdraviji dinosaurus u celoj zemlji. Ljudi su se divili njegovim sjajnim zubima i sjajnoj koži. Ali ono što je bilo još važnije, Dino se osjećao sjajno iznutra i bio je ponosan na svoje promene. I tako, Dino je naučio važnu lekciju. Čarobni zub mu je bio podsjetnik na to koliko je važno paziti na sebe. Ako prošetaš danas tim dalekim parkom, možda ga još uvek možeš sresti kako veselo trčkara i deli svoje mudrosti sa svim dinosaurusima koje sretne.